sami znate da je liga takva, mogu slobodno da kažem, domaćinska. Uglavnom, ekipe koje igraju na domaćem terenu imaju tu blagu neku prednost i suđenja i podrške sa strane, generalno mislim na publiku. Tako da nije lako u ovoj ligi da se dobije utakmica na gostovanju. Eto, mi smo uspjeli u subotu da pobedimo BSK u Bogovini. Generalno, dobra igra naše ekipe od prvog minuta. I slobodno mogu da kažem da smo morali i trebali da rešimo utakmicu u prvom poluvremenu, jer smo pored tog datog gola imali još 3-4 izglednih situacija za gol. Znači, mladi Antić je propustio veliku priliku, Branislav Pešić takođe, ali dobro, kad se sve sabere i oduzme, jedna naša sigurna igra i na kraju se ispostavila ubedljiva pobeda. Vi ste dali gol u 22. minutu, oni su međutim izjednačili u 67. I vi ste onda očigledno shvatili da je đavo odneo šalu. Upravo tako, posle tih propuštenih šansi, oni su ozbiljnije zapretili u tom 67. minutu, ako se ne varam, prvi put prešli centar i prvi put ušli u 16-terac i praktično iz neke gužve, iz nekog odbitka dali gol. Ali onda smo se konsolidovali brzo i već u sledećem napadu je usledila naša kontra, po čemu smo prepoznatljivi ove sezone, tako da odmah smo dali gol 2-1 i 7-8 minuta pre kraja utakmice overili pobedu sa još jednim pogotkom i doneli 3 boda kući. Probudio se Lazar Manić. Upravo tako, nije ga bilo na prošloj utakmici, na preprošloj u stvari nije ga bilo zbog, na preprošlom gostovanju protiv Kobišnice zbog kartona, eto sad se vratio i sa 2 pogotka nastavlja svoju golgetersku seriju. Malo pre sam razgovarao sa Sašom Mitićem. Igraju se utakmice u sredu. Ko je taj čovek u Savezu ko određuje da amateri koji rade, koji idu u školu, koji su na fakultetu, da sredom igraju utakmice? To je za vas ogroman problem. Pa jeste, kako nije. Nisam siguran u kom ćemo sastavu izaći u sredu protiv nezgodne ekipe kao što je Bor. Ali, eto, mislim, nije na nama da odlučujemo o tome. Verovatno, znači, taj neko koji određuje te termine, trebalo bi da uzme u obzir da je ovo ipak amaterski rang takmičenja i da generalno igrači jedva stižu i za vikend da dođu na utakmice, a kamoli preko nedelje. Ali šta je tu je, mislim, menjat ćemo smene, uzimat ćemo slobodne dane, uzimat ćemo od našeg godišnjeg odmora neki dan i tako, mislim, mora se, za nas je ovo generalno velika šansa. Ovo je jedan od derbija prvenstva, rekao bih. Jeste, svakako, jedan od derbija. Ekipa Bora je znatno kvalitetnije u odnosu na prošle godine. Jeste da su im otišli par igrača, ali su došli neki novi, mlađi. Nezgodna ekipa, pogotovo na gostovanju, znači znaju da iz kontre ugroze gol protivnika, neće nam biti lako, to sigurno. Ali se uzdam u naše neko samopouzdanje i u našu seriju od 5 utakmica bez poraza ove polusezone. Tako da mislim da, ne mislim nego sam praktično siguran da mi moramo da dobijemo sve do. Tabela gledam izgleda lepo. Vi ste na prvom mestu. Zahvaljujući porazu u Dimitrovgradu, Dunav je drugi. Međutim, biće teško i biće pritisaka do kraja. Apsolutno. Svaka utakmica naredna nosi sa sobom još veći pritisak, još veću odgovornost. Mi sad smo ušli u tu neku seriju, znači subota, sreda, subota. Prvi naredni protivnik je ekipa Bora, kao što sam rekao. Već u subotu gostujemo u Balkanskom, gde nije lako igrati u kakvoj god da je formi ekipa Balkanskog. Znamo da je to kvalitetna ekipa, da ima dobre igrače,
Tako da neće nam biti lako svakako, kao što sam i pre toga rekao, ako mislimo da budemo prvi, ako želimo da budemo prvi, mi moramo da pobedimo sve do kraja. Tu je računica prosta, nema prostora za kiks, jednostavno, niti za izgubljenu utakmicu, niti za nerešenim rezultatom. Ako je neko zaslužio, posle svega što ste doživljavali ovih godina, da uđe u tu Srpsku ligu, onda ste vi. Stefane, čestitam na pobedi. Slede dve veoma teške utakmice, ako se iz toga izađe dobro, Boga mi, smeši nam se Srpska liga. Pa jeste, mislim, dobro, još je... Naravno da je rano, da. Da, trećinu proleća smo prošli uspešno, ostaju nam još 10 utakmice, mnogo bodova je u igri, 30 bodova, a mi imamo samo jedan bod viška, tako da bit će tu, mislim... Sve se svodi na to, ili mi ili Dunav Prahovo, tu nema govora, ali gledajući njihov raspored i naš, mislim da za nijansu imamo malo teži raspored, zbog toga što idemo njima u devetom kolu i nadam se da će ta utakmica odlučiti prvak. Ne bih voleo da neka druga utakmica reši prvenstvo. Eto, samo bih to voleo da odemo tamo, pa ako smo bolji, da donesemo 3 boda odatle i da slavimo titulu. Stefane, čestitam i samo napred. Hvala puno, hvala, prijatno.